Da bi ti kao advokat pitao, Andrija, ali ti... Pa, meni je pre svega jasno da se radi o punoletnoj osobi. To smo konstatovali. I to je znači onda... To smo konstatovali i iz ovoga mi je pre svega jasno da se ne radi o prostom nestanku, nego prostom odlasku od kuće. Jedino što bih eto... Znači o zreloj odluci, neko odluči. O zreloj odluci, jedino ono što mi još nije jasno, govori gospođa o nekom zlostavljanju, izjašnjava se da ona nije zlostavljala. Mene bi lično kao advokata pre svega interesovao da li je gospođa nekad odgovarala krivično za zlostavljanje ili da li je to zlostavljanje možda prema toj devojci njenoj ćerki vršeno od strane možda nekog drugog člana porodice. Eto, čisto onako radi činjenicnog stanja. Evo, čuli ste kako radi advokat.